Iz Herceg Novog u Crnoj Gori dolazi nam 21-godišnji Anđela Murišić. Ovde su tata, mama i Anđelin momak. Dobrodošli svi. Valje vas našli. E, lepo ste složili glasove. Dobra terca. Jelen, prva pesma Slađa Alegre u pitanju. Inače, Anđel je ovo prvi put u Zvezdama Granda. Da vidimo. Na prve samo mi hlada vetar dolazi. Da šapni mi da je ljubav nestala. Kažu ljudi, on me više ne voli. Da neće mi doći više nikada. Teška pesma jako, a trema je prava. Da, baš je žiri rešio da odmah iskaže svoje mišljenje, ali dobro, to je njihovo pravo. Tako da već na polovini pesme, draga Anđela, evo, čula si ovaj zvuk, to znači da je kraj. I ne znam šta bih ti sad rekla. Eto, ja ću je predstaviti, dolazi nam iz Herceg Novog, iz Crne Gore, Anđela Murišić, ima samo 21 godinu, zaista izgledaš predivno, ali nema glasova. A nju je trema ubila. Se baviš ovim poslom, Anđela? Ništa, ti si gotova. Idi, vežbaj pa se vrati. Ajde. Polako, stani. Trebala bi nam posle od mine pesmu rano. Da li misliš da bi se u njoj možda bolje snašla nego... Ne vredi, mislim... Trema, ma ništa. Ocekla. Prvo što je ona sada u jednom stresu zaista i... Čuje se. Ne može da dođe sebi i to je to. Bolje, mislim, ništa. Da. Dajte jedan aplauz, molim vas, jedan podrške. Da, pa ja sam lepo rekla, idi, nemoj da se razočaravaš. Vežbaj pa se vrati. Tako je, nemoj da se razočaravaš. Radi na svom samopouzdanju i ne daj da te nikad trema vodi tebe, nego ti vodi nju. Ovo se sad desilo, ali svaka čast, izašla si prelepa, hrabra. Šapuć. Nije uspjelo sljedeći put oći. Oči, tako je. Šapuć, da li može da proba još jedno? Malo pre sam ne, ja ti je isprati, da Sanja. Da. Može. Ajde. Ćao. Ćao, hvala. Ništa. Hvala vam, prijatno. Ali nemoj da odustaješ. Znaš kako lepo izgledaš.